Ne sam da izabiram pogrešne vrate u Robloxu. Dobrodošli u najčudniji svet ikad, ljudi. Kao što vidite, ovdje imamo troje vrate i treba da vidimo koja ćemo. Hajde izabiramo broj 3. Šta se desi ovdje i... Ubilo me nešto. Jeste vidjeli ovo? Ok, mislim da su svi oko broja 1, tako da ćemo da uskočimo ovdje. Da vidimo da li je tu pravi put. I jeste! Ok, tako treba da izabiramo svaki put pravilna vrata. Svaki put kada stanemo na ovo zeleno imamo checkpoint. Ljudi, ovo će biti najopasniji video zato što će možda umreti. Nadam se da nema stvarno životu, ok? Samo u Robloxu. Što kaže ovaj pas? Kaže ovako. Treba da izabereš pravilna vrata sljedeće. Ok, pogledajte, ovdje je jedan. Hajde vidimo šta je iza ovih vrata kad ih on otvori. Nešto crveno. A čekaj, hoće da vidim šta je iza dvojke. Možda je nešto dobro iza dvojke. Da vidimo šta je ovdje. I ne znam šta biste vi izabrali. Isto. Gdje sad odem, ljudi? Jedan ili dva? Ajmo u dva kad sam već otvorio ovo. Znači, o, on je odustao od toga. Alo, što si ti odustao? To znači da ja treba da odustanem. Dobra, ajde probamo, ljudi. Što? What? Što je ovo? Da ponosi nekim klovan ovdje. Ok, definitivno pogrešna vrata. Ovo je bilo strašno. Dobro, izabrat ću ipak vrata broj 3, ljudi. Znači, nekako mi vrata broj 3 izgledaju prilično bezopasno. I opet isto. Ok, samo se nadam da neće iza biti opet neki strašni klovan. Slenderman, pa gde da pobegne, ne mogu da se pomerim. Oh my god, ubio me. Idemo iza vrata broj 1, okej, to je sigurno mesto gde treba da dođemo. Ljudi, imamo da tistine. What? Granny, okej, to su definitivno bila pravila vrata, samo treba da pređem bez da me Granny ubije. Za malo. Dobro, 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 okej. E, pa mogu da prođem ovdje iza gde nema štap. To je to lagano, okej. Mislim da ne sad da stanem da nijedno od ovih crvenih ljudi. Ova igrica postaje prilično opasna sad već. Okej. I to je to, uspio sam. Još vrata, kaže ovaj pas. Ok, 1, 2 ili 3. Sad svi u komentarima napišite koje biste vi vrata uzeli. 1, 2 ili 3, baš me zanima. E, mogu da iskočim? Mogu da vidim što je sljedeći nivo? Pogledajte neke bombe iznad, to sam sad skontao. Ok, neću da varam. Hajde uzemo broj 2. Ne, ubio me. Pokušao sam da pobegnu. Da li je iza 1? Da li je iza vrata broj 1? Jeste, ok, to je to, ljudi. To je to, to je to. Oh my god, ovo postaje jako zabavno. Checkpoint. Ne smijem samo da stavim ni na jednu bombu. Ovo je bilo prelako. Okej, kaže pas da treba da izabirem vrata gore. Dobro. Jel biste vi prošli ovdje? Ne, ne mogu. O, zapravo mogu tu da uđem. Pogledajte ovo, znači ima neka rupa iza. Da li mogu da uskočim tu unutra? O, my god, gdje sam ja? To su definitivno bila pogrešna vrata. Imamo 6 vrata da biramo i svaka imaju rupu iza. Okej, šta mislite o ovim vratima ovdje iza? To ne bi trebalo da bude teško ili čudno. Ja mislim da su ova vrata pravilna. Okej, idemo tu. Opet ovaj lik, ne. Oh my god, opet su me ubili. Svako ko sad ne ostavi like, napašće ga ovaj lik dok budete spavili večeras. Zato brzo ostavite ovo ako ne želite njega u krevetu. Okej, ja ću sad ući između ovih vrata ovdje. Da vidimo da li ćemo tu nešto da pronađemo. Znači, please, samo mi reci da su ovo pravilna vrata. Please, da me nešto ne ubije. Ništa mi neće ubiti ovdje izgleda. Šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Definitivno nije ni tu. Okej, sigurno su ovo vrata ovdje iza. Znači, nemoj mi reći da sad nisu ni ova. Ja se osjećam srećno i mislim da će ovdje da bude pravilan izlaz. Baldi! Tebe nisam dugo video, Baldi, otkud ti? Otkud on u Robloxu? Znači, ostala su samo još dva vrata. Ova devojka je sad završila za 15 minuta. Oh my god, ko si ti? Karen! Ne, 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 napušti me njen pas, 100%. O, šta me je ubilo uopšte? Ali definitivno su onda srednja vrata ona koja treba da budu pravila, jer tu jedino nisam bio. Tako da, ljudi, hajde, prođemo kroz ta. Jeste, konačno! Ej, šta je ovo šareno? Ja samo treba da pređem preko toga. Ne, to pada! Tek sam sad skontao, pogledajte iza mene. Uspio sam. Gledaj ovo, koliko sad imam vrata da izaberem, pa nema šanse da izaberem prava. Dobro, da vidimo šta će ovdje da bude. I... znak pitanja, to mi se ne sviđa. Šta je iza ovih vrata? Nešto ljubičasto? Isto znak pitanja! Čekaj, jel ti mene zezaš? Iza zelenih vrata? Isto znak pitanja! Pa da li ti... ja ne mogu da verujem, ljudi. Znači, sva vrata vode na isto mesto. Ako želite da me vidite i da se slikamo, vidimo se 4. decembra u 17:00 u Novom Sadu. Dođite svi u Big Shopping Center, jer ulazi u potpunosti besplatan. Jedino što treba da uradite, ako želite da se slikate sa mnom, jeste da uzmete besplatne karte u Đak radnji u periodu od 1. do 4. decembra. Broj karata za slikanje je ograničen, tako da obavezno ih uzmite i potpuno su besplatne, tako da samo treba da budete brzi. Ali to nije sve, jer ćete na dan događaja moći da kupite novi svetleći luks koji ja sad nosim. I vi ćete biti prvi koji će ga imati. Tek za par dana će biti na Rockfam Shopu. Vidimo se u nedelju. Gdje da odem onda? Hajmo iza belih vrata možda. Hej. Oh my god, šta? Čekaj, šta? Ja sam zbunjen, jeste vidjeli šta se upravo desilo? Vratio sam se nazad gdje sam bio. A šta se desi ako uđem recimo iz ovih vrata? Neka matematika, ljudi, pogledajte fizika. Pa ćemo da uđemo u svet fizike. Hajde imamo, možda neće biti ništa strašno. Ovo je tako zbunjujuće, opet sam se vratio na isto mjesto. Ova Roblox igrica je teža nego što sam očekivao, iskreno. Ljudi, koje biste vi vrata izabrali ovdje? Čekaj, vidimo šta je iz ovih plavih. Možda je ovdje opet fizika. Ček, šta? I opet sam se vratio kod glupog psa. Reci mi, koje vrata da izabiram? Reći ti, reći glup si, Dex. Nik mi je rekao da sam glup, jeste čuli ovo? To nije fair. Šta je iz ovih vrata? Čekaj da vidimo šta je ovdje. Možda je ovdje zapravo...
Opet glupa fizika. O, mislim da sam uspio, ljudi, okej. Okay. Nisam uopšte ne video koje sam vrata ušao, ali definitivno sam ušao. Šta je ovo? Šta je ovo na krugu, ljudi? Ja, ovo je onaj Jeff što viče. Onaj jumpscare. Okej, okay. Ne želim da me on napadne, stvarno to ne bi voleo. Okej, prelazimo ovaj nivo. I Voldi koji se okreće, pokrajte ga. Ne, moram rukom. Oh my god, upao sam. Evo ga. Oh my god, ovo je mnogo teže nego što izgleda, ljudi. Zaglavio sam se ovde. Čekaj, tu se sve pomera u krug. Ne mogu da stojim u mestu. Oh my god, ovo je tako ukleto. Evo nas u sljedećoj sobi. Sad treba da izaberemo vrata čak i ovde. A, treba da prođemo kroz ovaj ključ, vidite ovde. Ali ne znamo gde ga je ostavio, tako da hajde da pogledamo. Gde biste vi ostavili ključ da ste ovaj glupi pas? Možda ovde iza? Sef? Oh, iza tu treba da uđem. Ukleta Pepa prase. Napala me ukleta Pepa, ti mene zezaš. Pogrešna vrata, definitivno. Hajde vidimo šta je iza ovih vrata ovde. Tu je spavaća soba. E, šta? Ne, on će mi ubiti sad. Okej, okay. Definitivno ne treba da im spavaću sobu. Ostala je samo još jedna soba. E, vidi, tu je WC. Hajde ti prvi. Ako umreš, onda ćemo zati. On je seo na WC šolju. Pa nemoj da kakiš ispred mene, gospodine. Možda je ostavio... Evo ga ključ! Našao sam ga! Sad dolaze i ostali likovi. I ja sam pronašao ključ za sve njih. Nije fair, sve sam ja uradio. Idemo kroz ova vrata ovde. Otključaj! Evo ga! Otključao sam ih. To je to. Prelazimo dalje, ljudi. Uzeli smo checkpoint. Okej, okay, treba da sad prođemo kroz ove lopte bez da nas lopte ubiju. Tako da vi ostavite subscribe, svi koji gledate. Uništite ga brzo kao što ću ja sada uništim ovaj nivo. I prešao sam i ovaj ovde. To je to. Da vidimo šta pas kaže. Koje vrata da iskoristimo? 1, 2 ili 3? Hajde da uzemo vrata broj 2. O, ne! Ovo je onaj lik iz Five Nights at Freddy's-a. Ubio me, okej. Okay. Hajmo u broj 1. To zvuči kao dobro mesto. Ne. Onda je broj 3. Onda je sigurno broj 3, ljudi, 100%. Hoću da vam otkrijem novi Dux koji si u mraku. Neću još uvek ceo da vam pokažem. I neću vam još otkriti tačno kada izlazi. Ali budite spremni jer pogledajte kako brutalno si u mraku. Sije print ispred i print na rukavu. Takođe ima svetlo plavu kapuljaču i ovo je svetlo plavo, znači predobar je. Pokazat ću vam u sledećem videu. I sad ćemo vidjeti o čemu proći. Ne, on je sad umro na broj 2. Ajde prođemo kroz broj 3 pa ćemo da vidimo šta će da bude. Šta je ovo? Oh my god, ovo je malo creepy. Znači, kao što vidite, sve je crno. Ja samo vidim... Yes, prešao sam. Istraumirao sam se, bukvalno sam se uplašio jako. Ljudi, gde sad treba da odem? Jel vidite? Jel vidite ovog monstruma ovde iza preko? Pogledajte ga ovde. Šta ti radiš tu? Mislim da treba da prođemo kroz ova džinovska vrata ovde. Znači, ovde je sad lava ispod, tako da ne smemo da stanemo nigde sa strane. Kako sam se zapalio? Idemo tu, idemo vamo i to je... Pa gurno me, glupan! Znači, on je sad pao i gurno me. Okej, to nije bilo. Kako sam umro? Bukvalno sam prešao, ti mene zezaš. Prelazim poslednji put ovo, ljudi. Sad ćemo sigurno da pređemo. Znači, samo treba da dođem ovde. Yes, to je to, uspeo sam. Kaže mi, sad treba da... sad treba da izaberemo lift. Koji da izaberem, ljudi? Šta biste vi uzeli da ste na ovom mestu? Ali biste uzeli prvi. Ali imamo šta iza prvog lifta. Bombna tistine. Kuc, kuc. E, mislim, treba da kliknemo ovo zeleno dugme ovde. E, da, to je to. Da li dođem? Okej, okay, ulazimo zajedno, ljudi. Ne sviđa mi se ovo nikako. Zatvaraju se vrata od lifta. Oh my god. Bolti! Znao sam da je ovo loša ideja. Nije. Ukleta Pepa. Okej, prošli smo i ukletu Pepu. I dolazimo do Slendermana. Please, nemoj da se zaustaviš ovde. Nismo se ni kod njega zaustavili. Jeff ubica ovaj. Ne, on je neki klovan. Dobro. Nemoj samo da stanemo ovde kod njega. Okej, ovo je Karen. Nećemo ni kod nje. Idemo dole. I ovo je ubica. Izgleda smo ih sve prešli. Ja ne mogu da verujem. Sve smo ih prešli. Izgleda sam izabrao. Yes, to je to. Izabrao sam pravilna vrata, ljudi. Sad treba da prođem nivo gde su laseri. Dobro, podigni se gore da ja mogu da prođem. To je to. Dobro. I yes, prošao sam i lasera, ljudi. Sad imamo 3 srećna vrata. Pogledajte kako je srećna sobica. Tako da, hajde izaberemo vrata broj... može 2. Ja volim broj 2, tako da idemo iza dvojke. Molim, šta je ovde? Iza svakih vrata je rupa. Pogledajte ovo. Svaka vrata kada otvorite rupe u pitanju. Tako da, hajmo ipak u broj 3 da vidimo šta će biti iza treće rupe. Oh my god. Da li mogu da zavirim? Hajde provamo pa da vidimo šta je. Propadam skroz dole. Oh my god, ljudi, gde uopšte padam? Ne, huki vuki. Oh my god. Otkud ti u Robloxu? Ubio me. Onda hajde probamo vrata broj 2. Imam neke osjeće da će biti vrata broj 2, sad ću vidimo. Znači, upadamo isto u ovu rupicu, samo je malo drugačije, zato što je dole rozi pod... Jump! Okej, šta će tu da bude? Da vidimo. I... Evo nas ovde! Ej, izgleda sam... To je to, pravilna vrata sam uzeo, ljudi, yes! Ok, da vidimo što on kaže. Sad treba da biramo koji ćemo kovčeg. A zašto stoji kostur iza broja 1? Neću sigurno to, 1. Uzet ću možda 2. Da vidimo što je iza broja 2. Kako se otključava ovo? Alo, kako da ga otvorim? Granny! Ne! Ubila me, znao sam. Onda mi daj broj 3, mislim da će biti broj 3. I opet Granny! Ne mogu da pobegnem, moram da ostavim da me ubije. To je to. Ok, ajmo iza broja 4 da vidimo što je.
I šta će biti? Opet mrtva Granny! Ne, nemoj to da radiš bre! Okej, okay, sigurno je broj onda 1. Znači, bukvalno nisam 1. Jeste! Zašto samo nisam onda uzeo broj 1? Okej, okay, idemo da otključamo ovo vrata ovde! I šta je tu iza? Oh my god, vidim neke merdevine na kraju puta. Dobro, sad treba da skočim samo da svako bure bez da upadnem u lavu. To je bar lako, ljudi. Ja sam najbolji parkour majstor. I uspeo sam, to je to. Pogledajte ovo sad. Imamo izbor 1, 2 ili 3. Okej, okay, iza prvih vrata se nalazi pomfrit kao što vidite. Ćelija sa pomfritom, tako da ja volim pomfrit i zato želim da uđem ovde. Da vidimo da li će me neko ubiti. Ne vidi pomfrit. Ne, ubiće me, znao sam. Ukleti McDonald's lik me ubio. Znao sam da treba da uzmem pomfrit. To je bila bukvalno samo zamka. Hajmo na merdevine u broj 2. Nekako mi to zvuči kao srećno mesto. Da vidimo da li će da bude tu. Ej, tu je burger. Znam da li su to stavili samo da me nabame. A, znao sam, gledaj ovo. Ko si ti uopšte? Ne znam ko je olubila me. Nikako tu. Definitivno je broj 3, ljudi. Svako ko je rekao 3, svako vam čast. Ej, pa i tu ima piće. Ali valjda me niko neće ubiti. Yes, to je to, uspeo sam. Čekaj, sam ja to ispod vode? Izgleda kao da su ovo neki korali ili tako nešto u moru. Okej, okay, sad treba da izabiramo istop vrata. Hajmo srednja. Srednja zvuče kao interesantna vrata za biranje. Šta vi mislite? Oh my god, ima neki putić kroz ovo. Treba da stanem na ovo crveno dugme. Tako da idemo sad. Dobro. E, izgleda sam uspio iz prve. To mi reci. A, nisam ukleti Niklostav. Ne, otkud ti u Robloxu? Gledaj, ovo ima i svoju kućicu. Hajmo iza ovih vrata ovdje gdje je ovaj pas bio. Mislim da ćemo tu da nađemo zapravo što nam treba. Okej, okay. Iza svakih vrata se nalazi kao što vidite ovo ovdje da stanemo. Tako da hajmo vidimo što će da bude iza ovih vrata, ljudi. Yes, uspio sam. Mislim da se približavamo kraju. Oh my god, ova vrata nemaju nikakav izlaz. Ne, ko si ti? Mrzim ovog lika najviše na svetu. Beži odavde, mrš. Ipak ćemo uzeti ova vrata ovde skroz levo. Ne, uklada Pepa. Znači, svaki put pogrešim, je moguće? Definitivno su treća vrata zapravo ona koja su trebala da budu. I jes, to je to. Da li sam ja to uspio? Ne znam što znači ova duga, ali... Yes, to je to, uspio sam. Završio sam za 21 minut. Kliknite like za još Robloxa i kliknite ovde da pogledate moj prethodni Roblox video.